Danas je 28. oktobar 2018. godine, jezero Taložnik, ponovo u popodnevnim satima vidimo bačenu hemikaliju u manjoj količini, to je ista ona srebrnasta, evo ovde. Mi kada se ova hemikalija nanese rano ujutru u 5 sati, mi očistimo celu obalu, međutim vidite i popodne dolaze, tako da to nije ništa novo. Evo bačeno je ovde. Ovde preko nabacaju lišće da se ne vidi. Ponovo crvena hemikalija, evo ovde i ova srebrnasta. A ovaj deo obale ovde je sav crvenkast. I crveno je lišće koje se nalazi u vodi, ono je poprimilo boju hemikalija, kao što možete vidjeti. Ovo lišće treba da bude zeleno, vidite tamo u dubini gde nema hemikalije, lišće je zeleno, međutim ovde u samu obalu je crveno. Nije crveno svuda, tamo gde nisu bacane hemikalije, prikazat ćemo, evo ovde bačena crvena hemikalija, vidite i ova srebrnasta, lišće se osušilo, poprimilo boju, promenilo, a pogledajte ovde gde nema hemikalije uz obalu, lišće je zeleno. Znači 28. oktobar 2018. godine.